Mišić i Mišica, Dositej Obradović. Kad je Mišić poodrastao i počeo da izlazi iz rupe, prvi put u životu ugledao je mačka. On upita Mišicu šta je to. Ne pitaj me, sinko, za zlo i naopako. Zove se mačak. Samo to dobro upamti, da kad god ga vidiš u kući, ne smeš da izlaziš nikako iz rupe, da te ne snađe zlo. Mačak, mama, pa ime mu je strašno. A gledaj ga kako mirno stoji i pravi se nevešt, samo se liže i gladi. Ne veruj mu, kažem ti, da ti ne dođe zlo jutro. I kad se on pravi najneveštiji, onda ga se najviše i čuvaj. Ludi Mišić ne može da miruje, izviruje, proviruje, hteo bi bolje da ga vidi. Kad vidi da je mačak leđima okrenut jami, on promoli glavu. Još malčice bliže, da ga bolje vidim. Kad odjednom mačak ga pritisnu šapom. Ciju, ciju. Ha, ciju, reče mu mati. Što nisi hteo da slušaš? Svrbela su te leđa, a sad si našao i ko će te češati.